ja sam došla da podržim. Nisam direktno, pa pogođena sam jer ja imam žensku decu, eto. Zašto ste vi došli danas? Ste direktno pogođeni ovim zakonom ili ste došli da podržite? Direktno smo pogođeni ovim zakonom. Mi smo roditelji deteta sa posebnim potrebama, s invaliditetom i supruga moja na bolovanju do 5. godine deteta i s promenom zakona smo direktno pogođeni zato što su nam ukinuli tuđu nego i pomoć. Ja se osjećam kao da mi je država lupila šamar, zato što sam ja majka i pritom sam još majka bolesnog deteta. I jako nam je teško, jer mi smo ostali na mesečnom nivou uskraćeni i za tuđu negu i za eto, tu moju platu umanjenu za par hiljada dinara, a imamo jako, jako velike troškove. I najmanje što bi trebalo mi da radimo je da brinemo o ovakvim stvarima, da trošimo vreme na ove proteste. Trebalo bi da smo sa svojim detetom. Šta bi trebalo da uradi da se majke osjećaju zaštićeno? Pa trebalo bi da prestane da bude licemerna, trebalo bi da prestane da instrumentalizuje majke kao inkubatore i trebalo bi da se pozabavi kvalitetom svakodnevnog života. Dakle, onaj život koji mi živimo kada nismo na protestima i koji ne živimo jer moramo da budemo na protestima. Pa da poštuje Ustav, to je barem prosto. Mada država bi mogla i tate da zaštiti, isto ima i tata koja imaju slične probleme kao mame. Pošto sam mama mafija, kako svi vi navodite, u tom duhu vam i poručujem sledeće. Prestanite da se igrate ministarskih fotelja. Tuđi životi nisu za igranje. Prihvatite poraz, priznajte da ste napravili kardinalnu grešku i ispravite već sutra. Ne za mesec dana, ne za tri meseca ili godinu dana. Odmah, veliki pozdrav od mame mafije.